Завод за явно здравие на своя две мерни станице прати квалитет въздуха, параметри кои се изпитуват са сумпор диоксид, азот диоксид, концентрация чаги, као и състав аероседимента. На мерни станици и агенции за защита животна средине прати се поред концентрация сумпор диоксида и суспендуване частице PM10 и PM2,5. Досадашни резултати за Завода здравие показвају усаглашеност са прописаним вредностима за све ове параметри које сам навел, док су резултати за PM частице на мерној станици агенције СЕПА задњих дана повећени преко граничних вредности. То су частице које се дуже задржавају у ваздуху, njihov diametar je oko 10 mikrona i 2,5 mikrometara, tako da ove čestice prilikom udisanja mogu prodreti duže, dublje u disajne puteve. PM2,5 čestice prodaju čak i do alveola i zatim direktno u krvotok, tako da su upravo one koje imaju najštetnije efekte po organizam čoveka prilikom hroničnog izlaganja. Ove čestice nastaju kao produkt sagorevanja, dakle iz individualnih ložišta, dalje iz motora sa unutrašnjim sagorevanjem automobila i prilikom, znači iz raznoradnih procesa iz industrije, prilikom komunalnih delatnosti, da, i tako dalje.